Ja mislim samo da ti mislio na ovaj tim. Evo ovaj tim. Nije to naš brod. Znači nije ovaj. Kaki taj? Onaj plavi govori. Pa taj plavi mislio da sam s tim gumenim i to. Nije to naš Jer brod. pazi, taj sa gumenim mi mogu proći ispod ovog mosta. Kako se bude ulazio u srce. Ja. I sa njim se može do Prenja čak doći. Samo nije tamo žut. Mora biti žut. Ko je s tim mislio sad brod? Ona je tamo... To je moj brod, znaš. Eno ga, onaj sa žut. Onaj... Ha? Ti si govorio o kobilici 11 metara, meni se samo uklapa ovaj tu. Čak i ovaj mi je prevelik. Ovaj tu, evo vidiš tu taj tamo. Pa daj mi taj kišobran, ne mogu bez kišobrana. Ja ne mogu bez kišobrana. Ne mogu. Bolje se vidi kad je kišobran. Znači, ako smo se dogovorili dobro. Ako ćeš ići Neretvom uzvodu, ovaj ti odgovara sa gumenim. Ako ćeš ići Neretvom uzvodu. Ne znam kako s tim mislio. Koliko je u kobilici ovo kod tebi? U ovom ovdje, pa to je negdje 10-11 metara. 10-11. Međutim, nema jedara. Ne možeš ti bez jedra. Jer znaš ti koliko je benzina, to a benzin danas 15, izašao na 15 eura bare. Jesu pravo si, ja na taj benzin nikada jebem ti benzin, ja uvijek sipam za iste pare. Nego, ne znam koji bi onda stan. Nemaš tamo. Ovaj je malo prevelik. Ovaj je prevelik, ne, taj je dobar izgledom, ali veličinom. Ne, evo vidiš ovaj, ja bi ipak ostao na ovom ovdje. Ne, znaš šta je najbolje? Hajmo tamo. Hajmo tamo pa ćemo odmah ovdje, kad dođemo, znaćemo.